Koji? O, ma. Ne, mnogo će biti. Hvala. Uzmi, gotovo. Mora budeš nešto. Al da? Baš ti hvala, majke. Hvala na to. Sad sam popravila što možda. Nema veze što se klimaju, ne? A? Nema veze što se klimaju. Stavi ih na glavu, vidi kako se. Glibavo jeste, bolje ne može sigurno. Šta ti hoćeš za 50 evra? Da, ok. I vratiš šerpu. Pa mogu ti da vratiš koliko vratiš. Dobro, dobro. Samo da ga držiš. Ne daj nikome i treba para. Vi, što ti stoji? Svila kako je. Debela žica. E, viš, ovako, da se nekad... Pred Bogom i pred ljudima. Vidi sad ispuno. Šta Ljubavić? Ti, a daj mi to. A daj me zabaviti. Samo da mi se ovi drugi deo. Milane, da sam dubi. Nisam toalet papira mi. I, di to da papir? Da. Daj mi. Evo ti ispod jastuka. Da, da mi ispod. Kako ona ništa ne zna? Ništa kad se, kad izađe. Gara ti pašta kad uđeđem. Izađem da ću te. Ti se biješ, ja mi jeli bi. Pred tobom grešna stojim, ponovo, ponovo. Da, vamo, vamo mi donesi ljubavi, tu, tu, ljubavi, tu. Bravo. Dešemo. Tako sam ja luda.